trener Partizana Željko Obradović. Gospodine Obradoviću, vaše očekivanja pred novu evroligašku sezonu? Da krenemo da radimo, pod broj 1. Danas je prvi trening gde su uglavnom svi to fale na četiri igrača. Aleksa koji je u stvari ovde sa nama, ali koji ima povredu i ne može trenira. Glas koji je posle igranja za slovenačku ekstaciju ostao i dobio je tretman od njihovog saveza da sanira povredu. Sa njim smo naravno u kontaktu i dva igrača koji igraju za njihove selekcije, ja Madar u Izraelu i Janis Papapetru za grčku ekstaciju. Tako da su to igrači koji nam fale. Svi ostali su tu i evo da krenemo da radimo nekih prvih 15 dana ovde u Beogradu, a posle toga bi već trebali da krenemo da igramo prijateljske utakmice. Možete li otkriti šta je još u planu, makar od pozicija? Nemam ništa u planu. U ovom trenutku ćemo da vidimo ove igrače kako izgledaju. Ja sam bio celo leto uglavnom u kontaktu sa svima njima. Znam da su mnogi od njih trenirali, nisu ni pauzirali, male neke kraće odmore i to je dobro. Vidjet ćemo kako su u stanju. Odgovore na sva pitanja uvek daje sezona. Vidjet ćemo kako će to da izgleda, koliko ćemo uspjeti dobro da se spremimo i da uđemo u jednu izuzetno važnu sezonu za nas, s obzirom da Partizan posle toliko godina će da igra Euroligu i naravno s najvećim ambicijama takođe u domaće takmičenje ABA lige. Ambicije za Euroligu je to da naši navijači shvate da je Partizan ponovo u Euroligi i da probamo da igramo uvek pod punom dvoranom i da uvek probamo da damo maksimum na svakoj utakmici. To je prva i jedina ambicija. Kakav je put do Euroligije sledeće sezone? Ove godine to bila specijalna pozivnica, znalo se da se ide preko osvajanja Evrokupa. Koji su načini da se i sledeće sezone ide? Pa isti su načini, što se nije pomenuo. To postane Euroligije, da li garantuje? Ne znam, ne mogu da vam kažu za to. S obzirom da neke stvari još uvek se nisu istalizale, tako kažem, u Euroligi, tako ćemo vidjeti. Mislim da će to prilike da bude kao što je bilo do sada. Obzirom na veliki broj igrača u rosteru, da li će mlađi igrač dobijati također? Obzirom na veliki broj igrača koji ćete imati u rosteru. Eventualno ako dođe još neki igrač, mislim na konkretan sastav, koliko će u toj situaciji mlađi igrač imati priliku da dobiju šansu možda više od ove godine? Ja koliko se sećam da je Partizan bio klub koji je prošle godine ubedljivo najviše šansu dao mladim igračima u celoj Evropi. I Evrokupu i Evroligu. Imamo tim koji imamo, ovo su svi igrači koji su apsolutno ravnopravni u svakom smislu. Mene to gledanje stari, mladi više ne zanima, mene interesuje da oni znaju da igraju za Partizan i da probaju daju sve sebe. Imaće šansu svi da igraju s obzirom da je Euroliga je izuzetno napora takmičenja sa kalendarom koji imamo. Ja mislim da ovaj roster koji mi u ovom trenutku imamo 14 igrača, da je to neki minimum koji je bio neophodan. Ako pogledate rostere svih Euroligaških ekipa, bit će vam jasno da su upravo tako napravili roster. Znači mi imamo cikluse da igramo, recimo, ako se ja dobro sećam, u januaru i februaru imamo povaljda 12 utakmica. Što je maltene svaki drugi ili treći dan utakmica. Tako da je to izuzetno naporno i svi će dobiti šansu, svi će imati priliku, od njih će uvek zavisiti koliko će igrati. Ja pitan samo još ovo, koliko ovoliko veliki broj stranih igrača i kod vas i kod Zvijezde, sad vidimo i kod nekih nižih klubova ekipa, će uticati na budućnost naše košarke u budućnosti? Znate šta, ja ću uvek da gledam isključivo moj tim i moj klub. Onaj ko je dobar, ko je vredan i ko je posvećen, njega ne zanima da li je Srbin, da li je Letonac, da li je Amerikanac. Ako je dobar, on će se izboriti za svoj stav. To je svako od ovih mladih igrača, ko želi, ko je posvećen košarci, njemu ne može da smeta nikad. Samo može on sam sebi izboriti. Da ne postane dobar igrač ili da postane ono što bi verovatno svi želeli. Ako je to od njih zavisno. Uvek je tako bilo, uvek će tako biti. Nikada niko ne može da smeta nekome ko je željan da igra dobru košarku, ko se probudi sa idejom o tome da želi da napreduje i da dođe do nekih visina na kojima želi da igra.
Ja sam rekao već da je primarni cilj da u ovom periodu sad vidimo kako izgleda tim. Da radimo na stvarima koje će sigurno biti neophodne s obzirom na taj sistem kako ćemo igrati Euroligu i ABA ligu. Ona nam još mnogo puta će biti duplo kolo u Euroligi, to su znači utakmice utorak, četvrtak, subota, možda ponovo sreda, petak i tako dalje. To je veoma napadno. Znači, probat ćemo da radimo na taj način, da pripravimo igrače za to, a ciljevi će uvek biti isti, ono što sam rekao, da imamo uznaš navijače i da probamo u svakoj utakmici da damo maksimum. To je jedini pravi i uvek najbolji cilj koji možemo da imamo. Znači, gledali ste četiri grupe, kvalitetna igrača. Da li ste ili uopni po kvalitetu ili po činjenici da vam treba na tih pozicijama? Upravo onako kako i vi za ništa ekipu da igrate. Pa ekipa se pravi, to ne znam koliko puta ste čuli od svih trenera, da se pravi ekipa da bi izgledala kao ekipa. U tom smislu smo probali da reagujemo i da dovedemo igrače za koje mislimo da mogu da pomogu nama da budemo konkurentni u oba taktičkih.